Ne, tu ne, ajmo drugu. Ajmo drugu, dok se seti. Ej, došli smo mi drugu. Ajde. Došli časa da mi se ne mogu. Došli su mi drugu. Ne mogu se seti, stvarno ne mogu. Ajde, nije ovo moj moć. 10 stane. Ajde! Ajde! Ajmo nije ovo moja noć. Sa mladu specijalnom.